sve vas pozdravljam ovde, nadam se da ćemo se ubrzo upoznati poimenično i da ćemo moći da komuniciramo kvalitetno. Moram pre svega da kažem da sam ja na mestu na kom sam želeo da budem i već neko vreme sam težio da nađem fudbalsku sredinu, kažem da nađem, to nije, ja nisam pozivao klubove, već se tako desilo da me je rukovodstvo Radničkog pozvalo. Imali smo jedan otvoren razgovor, počelo je od toga što sam ja pitao ljude koji su me kontaktirali koje su to ambicije i šta je to što očekujete od šefa stručnog štaba. To što su mi oni odgovorili se poklopilo sa mojom vizijom. Ja sam prihvatio ponudu, došao sam ovde dan pred utakmicu sa Bačkom iz prostog razloga što nisam želao da izostanak šefa stručnog štaba poremeti pripremu za jednu ovako važnu utakmicu. Prepoznao sam moment u kom se klub nalazi trenutno i eto napravio taj napor da u roku dva dana završim sve svoje privatne obaveze da se pojavim. Pojavljujem se pred vama pre nego što sam se upoznao i sa ekipom i sa igračima i prosto je tako, izvinjavam se još jednom zbog ovog pomeranja uobičajene konferencije za štampu i ja posle ove konferencije i vaših pitanja idem da se upoznam sa ekipom, izlazimo na trening. Ništa se drastično neće menjati u odnosu na prethodni period, prosto ja želim da momcima dam podršku, ajde kažem energetski, u svakom drugom smislu, za jedan dan ne menjamo ništa, prosto da se svi u klubu skupimo da probamo sutra da pobedimo utakmicu. Ja sam od ovog jutra, da kažem, trener Radničkog i svu svoju energiju ću za ovaj jedan dan kratko usmeriti ka tome da mi sutra pobedimo utakmicu. To je ono što ja mogu da kažem. U vezi sa Bačkom, naravno, oni imaju novog šefa stručnog štaba, imaju većinu igrača koje ja nisam trenirao, imaju novi ambijent, verujem, u klubu, pošto su ispali iz ovog elitnog ranga takmičenja i sigurno će probati da produže svoju seriju pobjeda. Mi ćemo s druge strane uraditi sve da mi prekinemo našu seriju poraza i da mi sada napravimo seriju pobjeda. Pre svega, bit ću jako direktan i konkretan i verujem da ćemo se upoznati, ja ću tako probati da komuniciram s vama. Ambicija kluba koja je meni predstavljena je prvenstveno opstanak u ligi i ako se ukaže mogućnost da se nađemo u gornjem delu tabele, da izađemo iz kruga klubova koji se bore za opstanak, jer neki je zajednički stav da Radničkom ne pripada da se bori za opstanak, ni u ovom, ajde kažemo, drugom rangu takmičenja i to se sa mojim saznanjima u vezi sa ekipom, u vezi sa prethodnim trenerom, njegovim radom i uopšte ambijentom i mogućnostima kluba poklapa i ja ne mogu da obećavam ništa u ovom momentu. Ono što je moja vizija i cilj je da mi se svakako nađemo u gornjem delu tabela. Koliko znate o Radničkom, verujem da vam nije lako sada da preuzmete ekipu koja je relativno dobro počela, onda sticajem okolnosti izgubila bodove na domaćem terenu, da ne pričamo o toj nepravdi koja je učinjena Radničkom, a onda i porazi. Kako sada, eto, čisto vaše, kažem, osjećanje, veoma je važno da pobedimo sada. Evo, ja ću opet biti skroz otvoren sa vama. Ja sam jutros po prvi put upoznao mog prvog saradnika, budućeg Ćirića, i ogroman sam optimista, pošto sam video za kratko vreme da se radi o mladom treneru koji je apsolutno potkovan i koji deli neka viđenja fudbala sa mnom i to je ono što mi mnogo olakšava posao. Ovo sve drugo, naknadno, sad ljude ću upoznavati i stručnog štaba i igrače, imam određena saznanja. Mislim da kvalitet ekipe postoji, mislim da je prethodni trener kvalitetno radio, mislim da je napravio dobru bazu i sve što od naredne, da kažem od nedelje, što će se ticati mog rada će biti nadgradnja već dobrih stvari. Naravno uvijek ima i loših i to može da se koriguje, ali moj stav će biti pozitivan i ako me pitate tako direktno,
u životu i u fudbalu nema idealnih početaka. Ovo je za mene jako, jako negativan scenario, međutim, isto sam i počeo kao šef, bilo je sa mesta pomoćnika u Bačkoj, u poslednjih pet kola smo uspeli da obezbedimo opstanak u ligi i to je ono kao kada se neko baci u vodu i učite da plivate. Mislim, ja daleko od toga, ja sam i potkovan i pripremljen da ovu grupu vodim i verujem da će biti uspešna sezona. Verujem da će biti sezona na kojoj ćemo na kraju svi u klubu i ljudi iz Pirota da će biti ponosni na nju. Duboko sam uveren.